Chicago. Idemo autom, vozimo i imamo 17 sati. Da to je bez stajanja, sa stajanjem će sigurno da bude nekih 18-19. Naravno se neće biti gužve u putu. Ovdje je trenutno 1 sat, 1 popodne i trebalo bi sutra ujutro da stignemo u Chicago. Idemo kod naše bubice. Bubice, vidimo se uskoro! Sad ćemo da ubacimo mapu, kuda ćemo da idemo, kroz koje države ćemo da prođemo. Sad ćemo da ubacimo u petu. Eto, vidimo se malo kasnije. Evo nas! U Dallasu smo. Ćao! Pravimo prvu pauzu, 3,5 sata smo vozili. Sad ćemo da sipamo gorivo i sad ću ja malo da vozim. Tu smo u Dallasu, jako je hladno. Ledeno je, evo piše Dallas Isel. Hladno. To je to. Stezanje. Ok, evo, stali smo, druga pauza. Ćete snimim ovu ovdje radnju, baš je prava teksaška country. Evo, Vlada je nešto našao, šta ima tu? Evo da isprobamo ove šešire. Ja baš sam velika šešir. Pravi smo kauboj. Kaj se nazad da vidimo? Wow! Eto, to mi radimo u pauzi. Na putu do Chicago. To je to. Evo. Ja ću ovi šeširi koštaju. Evo. 19,99. 20 dolara. Eto. Glavno. Napravili smo pauzu. Vlada će sad da vozi, a ja ću da spavam. Da, vrijeme je da ja malo odmorim. Sad ćemo da snimimo napolju. Ovdje kako izgleda. Sad ćemo da snimimo napolju ispred kako je. Uglavnom hlada, mislim da je 0 stepeni sada trenutno. Sada trenutno. Evo. Texas. Gospodine Čubrilo, jeste li spremni? Ko zapeta puška. Ti si sad odmoran i možemo da nastavimo. Bubice, stižemo. Dobro jutro! Evo nas, imamo još 2 sata. I stižemo. Sad smo stali da napravimo pauzu, da se zamijenimo, ja vozim. I to je to. Još malo stižemo. Stižemo u Chicago, na ulazu smo u Chicago, gužva je velika zato što svi idu na posao, iako je već 8.15, ali dalje je gužva. Evo, pa snijega, nema još treba, evo, 19 minuta pokazuje, ali je gužva, sve je crveno, što znači da je gužva, tako da. Stižemo uskoro, evo još malo da snimim, prije nego što stignemo.
Dušo, kakav si ti? Ja sam prepariran. Evo, mrdam još malo. Još imam neke trzaje. Samo da stignemo ovu gužvu, grada je najgora. Dobar si. Evo ga, John Deere. Johnny Dere. Evo nas, stigli smo u Chicago. Šetamo, idemo sad u Starbucks. Evo je bube moje, da vidimo kako je. Evo je vlade. Jako je hladno. Napoli smo malo šetamo. Malo sad žoklenim kameru pa da stinim. Evo, tu smo u Starbucksu. Da vidite malo kako je. Hoću da snimim ovo ovdje gdje piše Chicago. Evo. Patila sam se bugovala. Gdje će da bude muzika uživo, vidjet ćemo kako će to da bude, kako ćemo da se provedemo. Eno, bube i vlade tamo, čekamo taksi, da idemo do stana i eto, eto. Evo nas, stigli smo, idemo u izlazak. Evo nas na Lincoln Square-u. Da, idemo na muziku uživo, u neki naš bar, lokal, da vidimo kako će to da bude. Spremni smo. Vidim ko. Imaš ovdje. E svaku obuku? Pojas. Eno, bube snima iza, buban. Ovo što, dakle, to? Ne. Od ovog novog što smo kupili, nestručno. A, od toga. Okej. Okay. Nismo znali. Eno, bube snima. Idemo, bube, smo ovdje ili još idemo dole? E, još tamo napred. Okej. Okay. Nas. Evo, idem. Češ da kažeš nešto za moj vlog? Zašto, baby? Buba neće da bude dio mojeg vloga. Kad budem postala poznata i popularna, onda ćeš da se kažeš, buba. Imam ja. Eto, javljamo se malo kasnije. Dobro jutro, evo novi dan. Stigli smo na doručak u Euro Grill u Chicagu. Naručili smo sirnice da doručkujemo. Sada spavali smo se, odmorili smo se. I posle ovog idemo u neku našu radnju da kupimo suvo meso. Buba i Vlada su unutra, ja sam samo već ušla unutra, ja sam samo izašla da snimim ovo na brzinu. Eto, to je to. Nije puno hladno, ima malo snijega. Sjavljam malo kasnije.
Dobro jutro, evo. Dobro jutro. Se javio Lado, ja sam snimala ispred malo prije. Dobro jutro. Šta kažeš za današnji vlog? Ne znam, ja se još nisam razbudila, evo došli smo ovdje da jedemo. Domaće pite, vreme je super, napolju nema snijega. Kako onako, nema, ja sam rekla da ima, ima malo. Pa ima malo što je padalo, ali ne pada, nema. Uglavnom se istopilo, stalo još nešto malo. Tako da, onako, nije puno hladno, sunčano je. A ti si srećan zato što se dobio od Bube poklon. Da, dobio smo u košulju koju ne imam namjera da skida danas. Da, baš se srećan. Sutra ne preko sutra. Baš lijepo stoji. Prava je country za Texas. Snimamo se Buba za vloga. E, zašla je Buba. A Buba neće da bude našem vlogu. Eto. Evo stigla je sirnica i burek. Uživaj dušo. Imamo jogurt. Dobro? Prva liga. Evo nas, došli smo do ručak. Idemo da kupimo meso. To je nekih pola sata od Chicago, malo van Chicago. Malo nakoso. Da. Da možda skreneš. Uglavnom. Inače ovo meso, sva što idemo da kupimo, mi to naručujemo na svakih online, da na svakih par mjeseci naručujemo pun kutiju mesa, narezaka i onda to stigli u San Antonio. A sad idemo u ovu radnju, oni to prave tu, suše i idemo tu da kupimo i da ponesemo što smo autom došli. Eto. Buba je ostala nešto da završi, pa ćemo kasnije da se rađemo, sad idem za neka 2 sata i to je to. Evo da vidite malo kako izgleda, uglavnom sad smo van Chicago. Nije uopšte hladno, može 2-3 stepena, super je. Da, ima 2 stepena. Da, eto, ovako smo. Uglavnom snimat ćemo sad kad dođemo u Bende, da vidite kako izgleda. Evo stigli smo, to je to meso koje mi naručujemo. Evo ga, to mi naručimo, a nama pošalje za Texas. Ti imaju i rebarca, a inače ovo je, oni prave ovdje i baš je odlično. Odlično je, hrana je, super. Baš imaju mnogo proizvoda, ali da duše? Šta ima tu? To je summer sausage. E, vidiš da imaju i ove. Jeste. To su oni sticks. Uglavnom imaju svašta nešto. Evo, da vidimo da li ima taj ajvar. Ima nekakvih vrsta ajvara. Imaju fafaron. Idem samo da vidimo sad kiša, ono ima svašta, mislim da ćemo svašta ovdje da kupimo, ja hoću samo malo da snimim na brzinu i onda ćemo da kupujemo ove neke paštete. Vidi, imaju podravkne paštete, ove male, vidi. Evo je Kabrilović, ovih. Da, evo ove narezke smo kupovali, pa smo on slali za Texas. Idem samo sad kiša da malo snimim. I šta ima. Dobro, eto, to je to. Idemo da počinjem da kupujemo, pa ćemo malo kasnije. Da vidite američke kuće u Chicagu. Tu malo ima snijega. Sad idemo u Beograd kafe. Ovdje? Možemo tu, da. Mislim da možemo negdje parkiramo. Idemo da se nađemo s jednim drugarom. Htjela sam samo da snimim ove kuće, baš je lijepo. I da se nađemo s njim i onda će i Buba da stigne. Eto. Da. Idemo u downtown sada. Kod pasulja. Kod pasulja. Idemo tu pasulja. Pasuljoka. Idemo da se prošetamo, da se slikamo. Izgleda pada snijeg. Da, snijeg počinje. Evo, neću vas da snimam. Imamo vozača, tu je vozača. Imamo i suvozača. I evo nas u downtownu, u Chicagu. Idemo da vidimo pasu.
počeli da slikamo kod pasulja. Ja sam ovdje bila prije 5 godina, evo sad sam došla ponovo. Bila sam u januaru 2015. Buba me slika sada. Buba, sad ću da te snimim. Evo, Buba je tamo, slika me. Buba neće da se snima, ali ja malo tako ubacimo kadar. Čekamo sada Vlade i Jelicu da dođu. Eto, hladno je. Češ, Bubica, da izjaviš nešto. Ne snimam tebe, snimam sebe. Ne, uopšte, nije nekoga, je kamer. Ista. Hvala, Duša. Nije? Nije, a ne da znaš tako pokriči. Neće, gospodina se kapu. Mene ljubav greje. Nema ljubavi na minusu kad je ledeno. Nema ljubavi da nije volela. Idi, idi, ne. Drugi su mi ne. Čekamo da pređemo. Šta je ono što je prošlo, svi ono? Ne, puno sam niska, idemo. Uzmi ti malo. Evo. Super. Moju malu šubaru. Da, imam bijelu i svi u šubaru. Bijelu, svala više. Možemo vuda, a ne možemo. Ovo klizalište neko nije? Ne, ne, da. A to je bilo prošle godine klizanje, da se kliza. O, evo ga, gdje je? Idemo na pasulje, da se sveđamo. Idemo na pasulje. Lijepo, kada je sve. Javljamo se kad dođemo kod pasulje. Evo nas, stigli smo! To je taj pasulj poznati u Chicagu. Samo da imam gdje je vlada. Sad ćemo građati, sad ćemo raditi. Sad ću i ja da radim. Evo ga. Evo ga. Evo nas. Op. Što kažeš, Miko? Kažem, pasulj Petovac. Da, evo ispod da prođemo, da vidimo kako je. Visoke zgrade. Eto. Da zbačimo sad, idemo kod Trumpove zgrade. Da vidimo Trumpovu zgradu. She love. Buy one, get one free. Ovo sad sve reklame za Valentinovo, za dan zaljubljenih. Čikasta. Jesi spreman sutra za nazad da idemo? Yes. Nutella, vidi Nutella ovdje ima. Ferrero. Nutella kako? Kupa, šta je ovdje Nutella? To ti ti kolega. Ok. Mrvicu Nutelle. Da i ne bači, baš je nam. Ja sam jedan u Sofiji.
su dekoracije novogodišnje. Uglavnom, danas je dan treći našeg odmora. Sutra ujutro krećemo nazad za Texas. Pa da putujemo cijeli dan i stižemo uveče i u ponedeljak ujutro na posao. To je plan za sada. Djeca uživaju. I evo nas, ovo je zgrada Donalda Trumpa, našeg dragog predsjednika, da vidite, piše Trump. Eto. Buba, jesi rekla da su ovo zgrad samo stanova Trumpa? Pa lijepo izgleda, vidit ćeš kad napravim vlog, kad spojim sve u jedno, bi se super. Idemo. Idemo, idemo, idemo. Neće. Jeste, da, da. Vidi kolika mala beba. Evo, ovdje ima reka. Pa da malo snimu. Ispojim samo telefon, nemojte. Dole? Pa ne moramo, možemo samo da se slikamo ovdje. Evo, završili smo sa kafom, sa toplom čokoladom. Idemo nazad, vraćamo se u stan Buba. Buba se smiješa, se Buba smiješa. Eto. Idemo sad kući da spremamo večeru. I kod kuće da pravimo neke druženje. Eto. To je to. Ja ću operem kosu, Buba će da me fenira. Ko će da bude moj frizer večeras. Da me spremi za ponedjeljak za posao. Je tako, Buba? Jeste? Ko je? Muževi su nam ispred nas, negdje, izgubili se. Baby, gdje su nam muževi? Nema ih. Ajde, ih čekaju nas muževi. Ja moram da snimim Buba Vika ovdje. Evo ga. Ti da ga pomadiš, baby. Ajde me snimi Buba. Evo. Dok se ovo okreće. Ne, dobro je sam, čekaj. Jao, da, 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 moraš ovako da. A što, nemoj se okrenekom? Zato što već snim. Stala na prednju, nema ovaj da ga pomaziš. Ja sam mislila da sam se sjetla da ne u New Yorku, da. Eto, ostaje Big iza nas. Uglavnom, to je to, Buba, hvala što smo snimala. Samo malo snijega. Javljamo se kasnije iz stana. I evo nas, stigli smo iz Chicaga. Stigli smo sinoć u 9:30, putovali smo 18:30 sati. I bili smo premorni, tako da nismo snimili ništa sinoć, nismo još snimali se u putu. I evo sada se odjavimo i da kažemo da nam je bilo predivno u Chicagu. Super nam je bilo. Buba i Jovce, hvala vam puno još jednom na svemu. Predivno nam je bilo i jedva čekamo da dođete vi sad kod nas u Texas. Bubo, još jednom da se zahvalim za tortu, bila je prste da poležiš predivno. I želimo da pozdravimo našeg malog drugara Miroslava iz Kucure. Znamo da gledaš. Pozdrav, Miki. Ljubimo te i vidimo se. Ćao! Ćao!